I tako, naiđe ovaj virus. Ukinuše nam sve fudbalske utakmice, a naša stara kafana Korner ode u auto. Nekada su svi svraćali ovdje, pre ili posle utakmice, da razglabaju i komentarišu. A danas nigde nikoga. Ništa nam drugo nije preostalo, nego da promenimo naziv i uklopimo se u svetske trendove i brendove. Odlučili smo se za trenutno najaktuelniji. Ceo svet o tome bruji, pa nam je reklama besplatna, a tema za razglabanje bezbroj. Tako je Korner postao korona. I can get no disinfection. Da. O, gde ste, momci? Za malo da vam piše minus. Pa stvarno ne znam šta da ti kažem, bre. Ovaj narod mora da je odlepio načisto, bre. Od ove korone. Pa, neki su odlepili, a neki i nisu bili zalepljeni. Baš raspravljamo, Paja i ja, svi pazare nešto, svi nešto u žurbi, ko da će smak sveta. Mogu da verujem, ko da ne ide vikend. A šta bi ti radio kad bi bio smak sveta? Šta bi ja radio? Ja bi kreso sve što se mrda. A ti? Ja ne bi mrdo. Mićo, daj nam nešto da popijemo i molim te, nešto protiv uroka. Protiv uroka? Meze, Mićo, da se ne urokamo odmah. Meze, stiže, ne može da se konzumira ovde, to znate, a ovo drugo... Šta, da pucamo sebi u glavu? Ne, bre, nego ovo je, ako naiđe inspekcija, dezinfekcija. A. Ovako, brate. Pa, ovo je nešto novo, ajde. Nova ambalaža. Ne živeli. Na zdravlje. Da si živ može i na aspiratoru, kako bi ti rekao. Ajde onda na zdravlje. Dobar dan. Dobar dan. Može jedno točno pivo? Naravno. Samo da znaš, mora da se pije napolje, nova pravila, novi zakoni. Nema problema. Izvolite. Kog treba? 100 dinara. 100 dinđi. Sad si mi nešto pokisao, bre. Ma izbacili ga iz volontera, bre. Zasrao stvar načisto, ali bukvalno. Kako? Pitaj ga. Zamenio sam babama lekove. Ova jedna pila lekove za smirenje, a ova druga imala proliv. I onda sam ja sve to pobrko. I kako su te nahvatali? Pa, ova baba što imala proliv ode na kontrolu. Pita je doktor i kaže, gospođo, kako se vi sada osjećate? Ona kaže, odlično. Pa šta je sad odlično? Kaže, pre kad se ukenjam, kaže, nervozna sam sva, a sad, tako mi lepo, baš me briga. A šta je bilo s drugom babo, to niko ne zna. Da, još jedno pivo, ako može. Dobar dan, naravno. Samo da znaš, pravila su nova, mora da se pije napolju. Nema konzumiranja unutra. Thank you. Okay. Hvala, srećno. Živio. I što više pio. E, tako sam i ja imao problem s mojim dedom. Kaže, dete, aj zovi bre ovu neku stručnu službu što ima. Imam problem, a ne znam kome da se obratim. Deda, kakav ti je problem? Da znam kog stručnjaka da zovem. Mislim, šta... Zovem automehaničara, ne možeš ga popravi, jebi. Kaže on, zovi nekog psihijatra, psihologa ili neke od tih. Kaže, imam problem, upišavam se noću u krevet. Ja nazovem psihijatra i on pita, Čiko, kakav je problem tamo vamo? I kaže, deda, svaku noć se upišam u krevet, jebi. Pa kaže, gospodine, ja sanjam jednog malog patuljka. On mi dođe u snu i pita me, Čiko, jeste vi piškili?
Ja kažem, nisam. Pa šta čekamo? Imamo mi rešenje za vaš problem. Kakvo je rešenje? Kaže, kad vam dođe taj patuljak, a vi mu kažete, e, upravo sad sam piškio. Prođe jedno, dve nedelje, kaže on meni, ajde bre, podhitno zovi ovog psihijatra što si ga zvao prošli put. Kaže, imam još gori problem. Ja nazovem psihijatra, javi se isti. I on poče da se dere na ovog psihijatra. A bre, šta si mi to uradio tamo, vamo? Ja imam sada još gori problem. Pa kaže, Čiko, kakav je sad problem? Pa kaže, sve sam te poslušao. Sve. Ali je sad nastalo još gore stanje. Dođe patuljak, pita me, Čiko, jeste piškili? Ja kažem, jesam, upravo sad malo pre. A jeste kakili? Nisam. Šta čekamo? Dobar dan. Duplo? Dovoljno jedna. Ista cena, isti uslovi, pije se napolju. Hvala. Hvala i vama. Doviđenja, doviđenja. E, vidiš, zato ja uopšte ne idem kod psihijatra. Naučno je dokazano da jedna flaša piva zamenjuje razgovor sa psihijatrom. E, onda je kod mene sve rešeno. Ja sam sinoć imao konziliju. Znaš kako kažu? Neko pije od sreće, neko pije od tuge, a Paja i ja pijemo od prekjuče. Je li patio neko u tvojoj porodici od alkoholizma? Kaki patio, bre? Pa svi uživamo u tome. Statistika je pokazala 58% ljudi u ovakvim situacijama krene za čašom. A onih 42% piju direktno iz flaše. Eto, vidiš, kafana je jedina institucija koja funkcioniše. Tu se zna ko pije, a ko plaća. I ko naplaćuje. Mogu li ja da dobijem pivo? Naravno. Uslovi su samo da ne može da se pije u kafani. Mora napolje da se pije. Pa ima li neka kafana ti ne radiš? Nema. Policijski čas je na polju. Baka je na prozoru. Sjedi sama kod kuće, gleda prazne ulice. Ne zna šta bi od sebe. Bježi korona s ulice. Bježi korona s ulice. Bježi korona s ulice. Da ti nije sad bih ja s nekim dekom šetala. Bježi korona s ulice. Da ti nije sad bih ja s nekim dekom šetala. Korona joj govorila. Korona joj govorila. Sjedi bako kod kuće, jer virus nije za tebe. Imaš loše bubrege. Sjedi bako kod kuće, jer virus nije za tebe. Imaš loše bubrege. Ti skoro dosadna, ti skoro naporna. Drž se tvojih šišmiša, man se mojih bubrega. Ti skoro dosadna.